S. Slušate Time Out od 1 do 3. Sa vama je Stevan Denkovski. Pa da, i kao što smo obećali, od ovog trenutka nisam sam, Boga mi ima na sad dovoljno. Možemo da opičemo i futbolicu 2 na 2. Vladimir Volkov, najbitniji član ovog kvartera što smo ovde u studiju. Pre svega, dobrodošlice kod nas studio. Kažem, na tvoju žalost si u Beogradu, ali na moju sreću si tu. Pa da jeste, prvo da vas pozdravim sve, vas u studiju i sve slušali, slušalce. Eto da kažem, imao sam taj peh s leđima, otišao sam, povredio sam se na toj utakmici s Malmom pred sam put u Sloveniju. Mislio sam da ću moći da kroz 2-3 dana da se vratim na teren, međutim izgleda da je povreda malo ozbiljnija nego što se u prvi mah činilo. Tako da nisam uspeo i vratio sam se na neke malo detaljnije kontrole, analize, zbog čega i kasnim u vašu emisiju. Ajde, ne kasniš, tu si, nego reci mi šta su te detaljne analize pokazale, znaš neke rezultate ili ne? Pa mislim da je ruptura, znači jednog zadnjeg mišića, ne ozbiljna, ali dovoljno da mora se pozirati jedno sigurno 10 dana. Pa to nije malo, a? Pa dobro, pauziram već. Ja 5-6 dana, vidjet ćemo koliko će. Znači još 5-6 i to je to, a? Pa to se nikad ne zna, individualno je sve, može da traje 10, može i 2 nedelje, ali nadam se da ću da se što prvo poravim, pa da kažem da se vratim za te kvalifikacije. Pa to, da zauzmiš svoje mesto, ba da onako da te vidim, djeluješ mi spreman, mislim, kako si ti porediš, to mi nije jasno. Sav si ko Sajla. Sam se uvijek poradim. Da, pa ne smo nikoga tu udari. Znači, prošli si bolje od Neymara, to je bitno. Znači, da, to je ozbiljna porada, to što sam njega zavisio. To je katastrofa. Ali eto, više kako se dešava, njega udaraju, ovi što ne mogu da ga zadrže. A ti biješ, pa ne smije da te napadne. Šalim se. Ne bijem ja. Malo čuškaš. Pa dobro, malo nekada. Kažu ovi šale se malo, kaže, znali smo da nešto neće biti kako treba s njime kad je on dao desnom na prvoj prijateljskoj utakmici onda protiv Loćena, kaže, počele priprema, on dao go. Zezaju te malo i tvoji sve igrače, eh? Pa jeste, bili su me zezali za taj go. Užicu, često da kažem. U pitanju su bile te kopačke nove koje su se pojavile sada na svetskom prvenstvu. A s obzirom da sam ja uvijek nosio neke drečave, boje, nešto upadljive, ove su bile crno-bele i onda tako nisu nešto baš upadljive. Slažu se sve uz garnituru. I bila je priča kao, ne možeš ti u tim kopačkama, tebi stoje one neke, znaš, da budu upadljive. One. Ja kad sam dao taj go, to je jedna anegdota zanimljiva, prilazim klupi, svi bili šef, igrači svi, a ne valjuju kopačke? Ne valjuju, a nije da kopačke. Slušaj, da, humanitarni meč, morati možda da te pusti, a? Nije bio to humanitar s Lovčinom. Nije, a? S Malmom je bio humanitar, s Lovčinom je bila prva prijateljska, kao ono Zlatibor. A, dobro, izvinja, sam onda je regularan. Mada, čekaj, ti si davao golove, nadavao si se, ne znam, tamo u Borči, u Šerifu, tu si baš onako, nema pa gol. A ovamo posle možda malo ređe, pa zato oni misle da ti nisi golgeter. Slabo te pratili. Pa, mislim da sam skoro nešto gledao na transfer marketu, ne znam sad tašu cifru, ali u Borči za 2 godine sam dao oko 15. Dobro, a vamo u Šerifu negdje 13-14. Na 45 utakmica 17-18. 17, to je i kup računa. Imaš ti možda neku? Pa imam, ali to ne znam koliko je tačno. Ima, piše 13, ali vjerojatno kup ne računaju, već samo prvenstvo. I kad se vrati u Partizan, tu već igram beka konstantno. I mislim da 2-3 gola sigurno po sezoni i u Partizanu. Ali postoji. Koliko vrede, koliko su bili važni, množimo se 2-3. Ostavio se da nisu bili mnogo važni. Tuti, nemoj sad da mi kvariš priču. Dobro, evo, za uvod toliko, pričat ćemo još malo o nekim stvarima vezanim za pripreme. Partizan od 17 igra danas važnu utakmicu sa Rubinom, čisto onako da vidimo gde su, šta su. Vladimir Volkov, specijalni gost Time Out, družimo se i na Facebook stranici Time Out Radio S. Muzika koju Srbija najviše voli. Ne znam da li Volkov voli tu ili možda neku drugu da čujemo. Pa ja slušam sve. A, ti slušaš sve. Od R&B-a, house-a, preko ovih Georgijeva, do čak narodnjaka. Sve slušam. Aj što slušaš nego što pevaš. Partitura. Da, Tomas Draković, ali Vladimir Volkov, ovo si ti. U mojoj prezentaciji. Dobro pevaš, nisi loš. Trudim se.
Pazi, ovdje si imao podršku pevača, pa kao ako negdje zaribaš, mogu da ti priskoče u pomoć. Ali... Znam ja više pesama od nje. Od nje, od, to je ko, Katarina Žikovića? Pa to je da, moja drugarica iz privatnog života, Katarina. I njen bivši ovaj drugar. Njen bivši dečko. Moj drugar, Bane. Bili smo na nekoj promociji novog spota. Aha. I onda... Morao se je zapevaš. Pazi, ono, ono što kaže oni koji se bave pevanjem, kaže ovaj, teže je kad sediš i pevaš. Ti si ovdje sedeo, znači toliko si bio siguran. Da, ja ono, odmaknem mi mikrofon pola metra od sebe. Jel da, pa, zbog tog trilera. Donje lage, gornje lage, sve u redu. Vibrator. Vibrator, da, da, da. Slušaj, od 17 ima ovaj Partizan Rubina, to je interes ovaj, da se tako gleda negdje, da, to ćemo da najavimo. Posle toga imate Goricu, to je ova generalna proba za meč kvalifikacije, da li će biti Toršavn ili će biti Lincoln, da li će biti Farska Ostra ili Gibraltar, čisto da navijači Partizana znaju. Ne znam da će imati negdje da glede ovu današnju utakmicu. Poslednju ste izgubili od ovog Petrola, ovaj Mutu, što ne znamo ni da li će da igra još ili neće da igra još, presudio 1-0. Pa, gledao sam tu utakmicu. Mogu vam reći da Partizan nezasluženo izgubio tu utakmicu, da Petrol nije igrao do duše u najjačem sastavu, ali nije ni Partizan od početka priprema igrao u svom najjačem sastavu. Nije igrao Volkov, na primjer. Ma dobro, ne znam sad za njega, ali... dobar dečko, kažu dobar, po levu liniju. Do redovnom školi. Ali, kažem, bila je egal utakmica, mogo je Partizan da pobedi, mogo je i da igra nerešeno, ali eto, je taj neki, jedna duga lopata, dubinska u srce 16-17, mu se najbolje snašao. Iskustvo, nema. I iskoristio. Dobro, ono što su rekli tamo na pripremu, čak i vaš trener, kaže, muči nas realizacija, to je, kaže, stara boljka, znači, evo, potvrdio si to, bilo je puno šanse za Partizan, ali gol za sada neće. A doći će valjda kad bude trebalo, a? Ma doći će kad bude trebalo. Ono što je također bitno da kažemo, to je da, ovaj, ja, ono, sada malo pametan, kaže, kako bre da daju gol kad je Živko Živković ima najjači šut u Partizanu? Golman Živko Živković na merenju pokazao 131 km na sat, onaj merač. Si bio prisutan? Jesam. Pa, Živko je golman koji ima jako kvalitetu nogu i igra dobro nogama, ono što je danas u modernom fudbalu bitno za golmana. Da, pa evo, Neuer je pokazao. Yes. Imao je ono hit map, znači zaboravio da treba da ostane u 16. Za mene Van der Sar. Van der Sar? Da. A Krul, ovaj što brani penale, što uđe da odbrani penale i dovede Holandiju do polufinala. Pričamo o igri nogama. Pričamo o igri psihološkoj, tamo on golman i dobro. Kako da ne, pa zna ovaj Van Gaal je selektor, jel? Da, da. Zna Van Gaal, bio je, da, sad je i ponovo je, da. To ono što je, on je ubacio, mislim, to je izmjena čisto ko nije gledao juče, Van Gaal u 129. minutu promenio golmana. I to ni znao ni golman koji će ovaj, da izađe ni da uđe. Da bi odbranio penale i donese. To je ozbiljna strana. Verovatno zna šta radi, verovatno poznaje svakog svog igrača jako dobro. A pazi, ovaj debituje. Ja mislim, debitanta uvedeš u ovako važnom meču. Malo hrabro. Iskusan je on, nije on mlad, mislim da njemu to nije teško. Pa. Nije. Pratiš švedsko prvenstvo, pratiš? Pa kad signa. To je dobro, zbog priprema, zbog čisto ljudi da znaju da ne bude. Pa ima tamo neki. Dobro, pratim. Za koga navijaš, aj? Pa za Evropljane, za neku evropsku ekipu. Za naša? A, da. Dobro, ajmo muzika, imamo vesti i onda u drugom satu ceo je Vladimiru Volkovu. Spremio sam mu zanimljive pitanja, tu su i neka vaša. Time Out Radio jeste naša Facebook stranica. Možete da se, naravno, ugledate na Ivanu i na ostale koji su već postavili pitanje. Ja ću tu malo i redukovati, pošto ima neka koje se dupliraju. Čisto da ne bude zabune i vraćamo se brzo. Leđa rade, funkcionišu još malo, bit će sve tip top sa Vladimirom Volkovim, našim specijalnim gostom, ili što bi rekli, devolta. Jel' tako? Jesam pogodio? Yes. Na portugalskom bi to trebalo da bude leđa, jel' da? Ne, na portugalskom je košta. Kako? Košta. Aha, šta je devolta? Pazi, povratak. Leđa. Povratak. A šta mu dođe diabola? Lopta. Daj lopta. E, dobro, znači to kad igraš nekim, deo, samo mi daj lopta. Ti si baš dobar s tim portugalskim, znači možeš da komuniciraš. Da, nisam baš dobar, nisam dugo pričao i sigurno jedno 5-6 godina. Kako ga ne pričam. Međutim, do duše, susretao sam se s Brazilcima dok sam bio u inostranstvu, pa sam tamo održavao taj jezik. Ali moglo bi se reći da sam dobar deo zaboravio, ali neku osnovu, suštinu znam. Možda komuniciraš engleski, ti je perfektan, i ruski također. Korektan, a ruski mi je ono, to je najbolji. Da. Znaš, i srpski, vrhunski, to znamo, a i crnogorski. I crnogorski ti je dobar. Dobro, znači ti si poliglota, mislim sad se ne šalim uopšte, znači dobro je da...
kažu ljudi, izjavio si nekom prilikom da nemaš vremena čitaš knjige i oni odmah pomisle, kaže, pa da, fudbaler klasičan, ljudi, on pet jezika govori, a mi? I ekonomski fakultet. I ekonomski fakultet. Jel nije Megatrend, nije? Nije, ekonomski državni. Dobro. Osim što pričaš portugalski, mi smo se malo šalili ovako s tobom kad si svojim Fofanom što je posle došao u Partizan, znaš, Boga mi, s njime da komuniciraš na tatamiju. Se sećaš utakmice sa Širakom? Sećam se. Da, se sećaš to, Fofana? Da, seća si Fofana. To, moram da kažem da, ajde, već da s Fofanom, iako to nije izgledalo od početka tako, s njim imam jedan izuzetan odnos i moram da kažem za njega da je to jedan sjajan momak. Šteta što sad ne dobija priliku u Partizanu, nadam se da će dobijati više. I eto, nikad ne znaš što se kaže, šta nosi dan, šta nosi noć. Upoznali smo se na eto, taj jedan malo ružni način, a prezeso nam je jako dobro dan danas. Ko je zaboravite, utakmica sa Širakom, kvalifikacije beše neki 56. minut ovde u Beogradu, posle udarca si dobio crveni karton. On si je pokazao kao veliki čovjek, nije odlučio da ne dođe u Partizan, nego naprotiv, došao i evo, družite se. Pa što, ja bi se družio sam, bolje se družio nego se ne družio. Dobro. Šalim se malo, da, dobro. Stvarno se družite, mislim, a mada ti nije on u prvoj ekipi. Evo, to je jedno od pitanja ovdje koje stiže, kaže, pitaj ga za jednu partiju, ne ljuti se čovječe, čuvena, prepričava se. Ne znaš o čemu se radi. Neka na pripremama partija, ne ljuti se čovječe, ćeš igrao sa sva igračima. Kaže, prepričava se, ne znam ko je, s kim igraš ti. To je normalna pojava, svakodnevna pojava. Mislim da postoji tu jedna grupa igrača koja svakodnevno igra na ljudice čoveče. Ko je recimo to? Recimo i sad Pa tu glavna ekipa je Voja Stanković, Nikola Ninković i Salilić. Mislim, bez njih trojice se ne počinje. Ovo je neka partija, kaže, prepričavate, znači kao to je bilo ludilo neko, nemam pojma. Ali mislim da je pominjan i Salilić i Lola Smiljanić. Ne mogu setim sad da li bi još neko Stojke ili pa neko. Ne znam na što je konkretno misli, ali što se tiče na ljudice čovječe, eto, to je jedna od zanimacija koja je konstantno na pripremu. I još jedna zanimacija koja je rezultat, naravno, onoga ko izgubi, to je da dobije Macole Čvrge, šta dobije? Da. Je to ozbiljno ili? Ozbiljno, ali... To nije šala, vidim, ljudi pitaju, pa ja to ne znam, pa zato rekao da nije neko. Nije šala, ozbiljno, to se ozbiljno zakuva. I ko najviše tu dobija Čvrge? Pa to kocka. Kocka je to. Ko najbolje udara Macole? Pazi, kak ti vidim ovu levicu... Glupo mi je da se hvalim. Da. Kad vidim ovu levicu, ne bi se baš ne bi seo s tobom da igram na ljutice čovječe. Nisi ti samo dobro na ljutice čovječe. Evo, mogu u narednom segmentu da kažem još par stvari u kojima si dobar mimo fudbala. Tu si perfektan, tu nema greške. Ali nadam se da će biti spremni za te odgovore kao i za ove, a? Jesi? Baš, a ti iznenadim nešto? Čemu sam ja to još dobar? Jesi. Ne, stvarno si dobar, ne. Verujem. Vladimir Volkov, specijalni gost Time Out, fudbaler Partizana, reprezentativac Crne Gore. Rekao sam da će još nekim stvarima da mu kažemo da je dobar, osim u to ne ljuti se čovječe i lupanju Macoli. Dobar si u šahu, kažu. Dobar si u šahu, pogotovo u bilijaru. Ili istina ili? U bilijaru bolje nego u šahu. A? U bilijaru. Samo u mikrofon, molim te. U bilijaru bolje nego u šahu. Jesi, ja? Da. Jel igrate i to nešto u Macoli ili? Sad kad mi dolazite povređeni, sad sve sumnjam da ti ne gubiš češće nego što bi trebalo. Pa dobro, bolje ne leđa, ne glava. Reakcija. Ali zavisi, to zavisi gde idemo na pripreme. Postoje, na primjer, hoteli koji imaju dosta dobar sadržaj tih igrica, od bilijara do raznoraznih stvari. Stoni tenis. U Amsterdamu smo bili, nema bilijara, ali recimo u Turskoj kad smo bili na pripremama, bili smo 2-3 godine za redom u onom sjajnom hotelu. Max Royal, da se zove. Tamo stvarno ima i bilijar i sve. Pa smo tamo igrali to. Znači, atmosfera kako treba. Zezaju te zaigrači, jednu stvar vidim, to dosta ima i među pitanjima, saznali su ljudi. Kažu, najviše jedeš u Partizanu. Kažu, posljednji izađe iz restorana uvek. Najsporije. A najsporije? A oni kažu najviše. Da, postoje ono, to je neko nepisano pravilo gde se čekaju svi. Dok, mislim, tako mi u reprezentaciji u svim klubovima gde sam bio. Sačekamo da pojede posljednji i onda svi zajedno ustajemo. Međutim, u Partizanu nije, nikome ne čeka. Znači, kad vidim da ja jedem kao da nisam tu, oni ako završe ustaju, ja ostajem posle sam još jedno 5 minuta i... Ne, trebalo bi uvesti to da si ipak saček. A nek čekaju. Meni nije problem, nek idu slobodno, ja polako. Čekaj, znači ne jedeš najviše, ali tako?
Ne, ne, ne. Ali ovdje vidim među pod pitanjima praktično neko su, kaže, baš to pominje, kaže, ne jede najviše nego najsporije i kaže ono što, kaže, zazio ga zato što se njemu ne lepi, ne vidi mu se, pa može da kaže da jede i kasno i masno. Čak je to urimovo. Tačno, jedeš tako, i kasno i masno. Metabolizam, dobar ti metabolizam. Dobar, takvu genetiku da mogu sve da jedem. Znači, nego iši. Aj, samo za kraj ovog segmenta koji je najkraći, nemoj da se razočaraš, koliko Karađorđe ih možeš da pojedeš? Jedno. Jedno, dobro, znači to kaže omiljeno jelo. Jeste, ali jedno. Jedno. Jedno onako pravo. Domaćinsko, dobro. Dobro, jedna je to. Da ne bude zabune, ne jede puno, jede kako treba. Slušate Time Out od 1 do 3. Sa vama je Stevan Denkovski. I Vladimir Volkov, tu smo zajedno, družimo se ovim posljednjih 30 minuta, još dva segmenta, evo, obećao sam da ću naravno nastaviti svojim pitanjima Time Out Radio s naša Facebook stranica. Ivana Miljković, evo, konačno pomenem nekog koji je postavio pitanje imenom i prezimenom. S kim se najbolje slažeš i pozdravljate iz ekipe? Imam dobar odnos sa tim igračima, sad ne znam koga bi mogao posebno da... Pa Cimer mi je bio Obradović, Milan, tako da sam sad trenutno sam, pošto je on otišao. Ostao sam sam. E, tačno, ostao sam sam. Pa sad, verovatno, kad se vratim s priprema, dobit ću novog Cimera, ali sa, kažem, sa svim igračima sam ono, u korektnom odnosu, naravno, s nekim provodim malo više vremena, s nekim manje, što je normalno, ali kažem, sa svima ima korektan odnos. Pa da, da je Kasalica tvoj saigrač, ne su nam da bi ti on bio najdraži, jel da? A da, Kasalica je drugar i igrali smo zajedno i u OFK Beogradu i igramo zajedno u reprezentaciji, tako da smo mi dobri drugari. Lepo se peckate, sviđa se to i medijima, vidim. A da, mora malo da ga pecam. On kao nešto te zvao na proslavu titule. Jeste, ali dobro, on je to meni vratio, pošto sam ja njemu prošle godine rekao da ću ga zvati na proslavu titule. Aha. Pa je on sad Nije znači smislio ništa sam. Pa je on se dosjetio brže bolje da mi vrati. I tako. Pa dobro. Ajde, kad sam već pomenuo, ostao sam, osim što dobro pevaš, dobro i organizuješ pevanje onako, odnosno navijanje posle meča, posle pobjede u derbiju. Organizacije, idemo leđa, okretne leđima, idemo tamo, vamo, sve. Jug, jedan strana, saigrač, druga. Imaš misle za to? Dekoracija. To pao ti kamen sa srca jer si posle onog tvog dodavanja mrđe primljen gol. Meni je bilo najlepše sigurno. Da. Meni je taj gol pao najdrže, verujem, za nijansu od svih. Ja sam bio direktan, kažem, krivo za izjednačenje. Ali dobro, je ta sigurna scena koja se zadesila, ne znam, tako sam se osjećao u tom trenutku, iskreno, mikrofon mi se našao u ruci, ne znam ni ja sam kako. Na nekom snimku sam video da mi je jedan od igrača Partizana dao mikrofon u ruku i onda kako se to desilo. Mislim, to su emocije, to je trenutak, adrenalin, to je nešto neopisivo što recimo posle 2-3 dana kad pogledaš to, sam sebi smeješ. Da, nisam ovo ja, nemoguće, kad je ovo bilo. Tako, dešava se, mislim, to stvarno velike emocije, dati go u 90. minutu, 91. i to već drugi put za redom na našem stadionu. Sigurno da je to nešto što izađe iz tebe tako i to ne može da se kontroliš. Mada se dobro iskontroliš, bila ona priča sa Mladenovićem, ono kad su mediji iskreirali, pošto sam ja bio prisutan, znam tačno da je tvoja priča bila istinita, toliko si bio smiren, toliko si bio trezven, toliko si pričao kako treba, iako je onako situacija bila napeta, a tad ste izgubili, jel tako? Jeste izgubili? Jeste. Jesmo, 1-0 autogolom. Da, to je taj derbi. Ne mogu setiti ko je posle koga je bilo, ali onako uspeš da kontroliš emocije svaka ti čas. Kažu ljudi, zato što se između dva treninga uvek naspavaš, jedini kako treba. Je li istina? Pa dobro, volim da spavam. Volim da spavam i onda kad je ujutro trening, onda moram da između dva treninga da nadoknadim. Tako. Dobro, ajde u ovom završnom segmentu, pošto imam još jedan, moram još neke stvari da ti priupitam, isto da pomenem, ne znam da li u ovom vremenu imam, ne. Ima, majde, samo da pomenemo kućnog ljubimca, možda ti to smiruje. Mops neki, je li tako bio ili... Jeste, imaš... i imao sam ga, da, imaš... ali da, nemam ga više, jer sam, trenutno živim sam i onda zbog raznoraznih putovanja i obaveza nemam stvarno vremena da se posvetim njemu. A kaže da je to najmanje zahtevan pas, kaže kad ga češkaš, kad nećeš, on ode sam. Ma, svaki pas je zahtevan. Jeste, da. Loši su mi informacije. Meni je to pogotovo treći. Tako da znam šta je to i koju obavezu nosi i onda sam ga udomio. Sigurno će mu biti lepo tamo i
Dobro. Mislim da se već snašao. Dobro, ajde onda muzika pa onda završi segment. Može. Ne brojimo godine, Vladimir Volkov, levi bek Partizana, specijalni gost Time Outa. Nećemo da brojimo godine, ne brini. Ajde u ovom završnom segmentu morate biti malo za reprezentaciju. Crna Gora umalo da se kvalifikuje na ovo svetsko prvenstvo. Imali ste neke utakmice onako odlučujuće. Ukrajina možda u Crnoj Gori, to ste kiksnuli. Da, to je ali bio, tu ste negdje, blizu ste. To je bio prelomni trenutak. Mislim da sa bodom na toj utakmici da smo već bili jednom nogom u baražu. Desio se taj nesretni poraz i posle toga smo imali dva teška osvajanja, Poljskoj i Engleskoj. Poljsku smo igrali tamo nerešeno i onda smo u Londonu trebali da pobedimo da bi išli kao drugi. A da Ukrajina da, izgubi da, Ukrajinu. Nije bilo realno. Međutim, tamo je Ukrajina već vodila 1-0. Tako da ste vi pustili Englez. Mi na polovreme odemo sa 0-0 i onda je već to bilo nerealno. A mogu si preko tvog prijatelja Lamparda nešto završiti? Završio sam dres. Jel jes? Po ne znam, zajedno ste letovali, sticam okolnosti, ali dobro. Nisam zajedno letovali, sreli to za slučaj. Zanimljiva je priča, da. Čak si ga hvalio da je normalan, da si mu prišao normalno, da ste i slikali i českali. Da, jest, pitao me on da igram, ja sam kad sam spomenuo, Partizan on odmah pitao za Avrama Granta, koji je bio trener prelazio tada nama u Partizanu. I tako da mu nije nepoznanica. Čuje za fudbalski klub Partizan, znači, naravno. Pa eto, čin zna komu je trener. A jesi mu rekao za koga navijaš od tih stranih kluba? Nisam ja. Nisam mu rekao. A doćemo da kažem za koga? Pa ako znaš, kažem. No, za Manchester, jel? Da, da. Za United, čisto da ne bude, sad da. Ima dva Manchester. Da, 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 dobro. Znači, ja sam navijač Manchestera, kako im u Chelsea? I to, ne, ništa, dobro, dobro. Sad kvalifikacija za Evropsko, onako grupa zanimljiva. Rusija, Švedska, Austrija. Da kažemo i Moldavi i Lichtenstein, mada to ne bi smjelo da bude problem, ali ide. Pa ne bi smjelo, zanimljiva grupa gdje mi vidimo našu šansu u toj grupi sigurno. I imamo dobar, da kažem, raspored. I mislim da je to prekretnica što se tiče ove reprezentacije, jer možda se bliži neka smjena generacija i da mislim da su ove kvalifikacije najbitnije u nekoj bližoj budućnosti. Što se reprezentacije Crne Gore tiče. Dobro, ajde, reci mi sezona u Partizanu. Stalno te nešto sele, ti si već navikao na to, ja te neću ništa pitati, jer znam da ne možeš da ideš dok mi ne budeš gost ponovo, tako da tu si. ne da ti se dođeš, mora da sarađujemo. Kad odeš, onda gotoviš, a onda smo slabije na vezi to. Yeah. Da, očekujete naravno da se titula vrati u Humsku. Pa očekujemo, mislim da ćemo zadržati, ako ne kompletni sastav, sigurno okosnica tima će biti tu. Namestilo nam se ovo sad da imamo tu šansu da igramo kvalifikaciju za Ligu Evrope, za Ligu šampiona. Nama je cilj, da kažem, grupa, bez obzira koja. I naravno, titula, dupla kruna, ambicije velike u Partizanu kao i uvijek. Naravno, ja ti želim puno zdravlje, pre svega se oporaviš. Ima jedna dve slike, ne znam koliko koristiš društvene mreže, to je jedno od pitanja koje, ajde da završim taj segment. Relativno, može se reći da koristim, ali nisam neki sad, da kažem, da pišem šta sam jeo kad sam ustao i to, kao recimo. Ma da imaš dve zanimljive slike, jedna sa Gerardom kako mu uzimaš loptu, kako nema prolaza ni za Stevena Gerarda. Da, ako je, da, to je iz reprezentacije. I jedna kako ste čuknuli policijski auto sa autobusom Partizana, sa crno-belim autobusom. To je bila priča parni valjak ruši. Dobro, možda će parni valjak da ruši i ove sezone. Takmičarski, ja vam želim da rušite u Ligi šampiona sa kvalifikacijama, pre svega. Tu vam želim da se kvalifikujete u grupnu fazu. Ako ne, to onda bar Liga Evrope da gledamo malo evropski fudbal. Glupo je da gledamo svetsko preko TV-a, Ligu šampiona preko TV-a, daj nešto gledamo i uživo, može? Pa može, ovi naši navijači su recimo pozirali godinu dana, dve, ali mora da mislimo i ovim drugim malo da vide neku ozbiljnu ekipu tu kod nas. Dobro, hvala ti puno na gostovanju, na izdvojenom vremenu, uživaj. Ovaj popodnevni odmor nije bilo spavanje, ali mislim da je bilo relaksa. Da, fino je bilo, hvala što ste me pozvali. Dođi nam još jednom, pa onda možeš ići iz Partizana, može? Dosta je bilo sad ove nove generacije. Nek dolaze i mlađi. Sad si odad, imaš puno godina. Hvala ti puno, Vladimir Volkov, bio specijalni gost, Time Out.